Vi pratite emisiju Odgovorni, danas je 12. maj, svetski dan medicinskih sestara i zubnih tehničara i evo prilike da razgovaramo upravo o problemima sa kojima se suočavaju medicinske sestre i da vidimo šta se može uraditi u narednom periodu, tim pre što sve veći broj medicinskih sestara uhabljenje traži u nekoj od zemalja Evropske unije. Gošće u studiju Belimi televizije su gospođa Radica Ilić, ona je predsjednica sindikata medicinskih sestara i tehničara Srbije. Dobar dan, dobrodošli, hvala što ste ovde. Da, napravila sam lapsus na početku i rekla sam zubni tehničari zapravo, dakle, tehničari, je li tako, tako, Srbije. I sa nama je Sonica Radić, predsjednica izvršnog odbora sindikata medicinskih sestara i tehničara Srbije. Dobar dan, dobrodošli, hvala što ste ovde. Hajmo za početak da čujemo na koji način ste vi upravo obeležili ovaj dan. Ovako, prvo da vam se zahvalimo na tome što vodite računa i jedino još vi dajete značaj našoj struci. Ja sam zamoljena od naše prve predsednice sindikata Veroslave Stefanović da danas svim koleginicama i kolegama Srbije čestitam ovaj današnji praznik. I to je sve što bi ja mogla kao lepu poruku da pošaljem. Ne prevelika ohrabrenja i očekivanja, ali o tome ćemo kroz diskusiju. Obeležili smo tako što smo, 3 dana smo bili u Kladovu, to je bila naša redovna godišnja skupština. Tamo su nam gosti na tribinama bile 2 pomoćnice ministra zdravlja, gospođa Slađana Đukić i gospođa Radica Bulajić. Otvorili smo sve teme, napravili smo zaključke, poslali ministru zdravlja i vidjet ćemo kakav će to rezultat dati. Dobro, šta je ono što vi konkretno tražite od nadležnog ministarstva da uradi u ovom trenutku? Mnogo toga treba da se uradi, ali oko čega mi ne pričamo puno, to jesu zarade koje su jako, jako niske. Samo zato da ne bismo isprovocirali ostatak Srbije koji radi za možda manje pare, veće pare. Dakle, finansijski aspekt nije presudan. Ono na čemu mi... Da, izvinjam se što vas prekidam, ali prosto da bi gledalci znali kako se kreću upravo plate medicinskih sestara i napravite malo razliku. Nije isto biti, je li tako, u kliničkom centru medicinska sestra i u nekoj drugoj zdravstvenoj ustanovi. Još mi nismo popravili te nepravilnosti. Dakle, sindikat sestara kao strukovni sindikat smatra da može na najbolji način napraviti podele ko, koliko, odnosno koje mesto radno više treba da bude plaćeno. U ovom trenutku prosečna plata jedne sestre je 40.000 dinara. I ona je nominalno 30%... Znači, vi ste uzeli u obzir i one sestre koje rade recimo na nekim klinikama gde imam mnogo posla i možda u nekoj ambulanti. I ono na čemu insistiramo, to je tako je kako je. Insistiramo da se uključimo preko Ministarstva zdravlja u one komisije koje odlučuju o vrednovanju svakog radnog mesta, uz svo dužno poštovanje lekara, naših saradnika. Nije prirodno da lekar određuje težinu radnog mesta i da je vrednuje. To može da uradi naša koleginica. Da li će ona biti član sindikata ili ne, komora ili ne, nije važno. Samo to mora da bude sestra. Dakle, vrednovanje radnih mesta. To je znači jedan od vaših zahteva da i sestre budu da članovite komisije. Da li ima indicija da će u narednom periodu vaše plate biti povećene? Mi to čujemo u medijima. Kako da vam kažemo, situacija se ovde pogoršavala 20 poslednjih godina i mi smo morali na ozbiljan način da analiziramo prilike i da vidimo šta je moguće uraditi. I ne možemo prosto reći kriv je ovaj ili onaj, to je u kontinuitetu propadalo, urušavalo se i tu smo gde smo. Sada kao posledicu imamo odlazak sestara, imamo prijem prekvalifikovanih sestara, radimo na svaka sestra u ovom trenutku i to pričam na najtežim radnim mestima. Radi na 3. Čak i da plata bude u ovom trenutku 100.000 dinara, dakle ako to podelite na 3 radna mesta, i o tome mi treba da pričamo prevashodno sa našim resornim ministarstvom. I mislimo da smo započeli taj dijalog, kako će on, kojom dinamikom će teći, ne znamo, ali opet, da vam kažem, ako nemate nadu i ako nemate očekivanja, pre nego što gospođa Radić dobije reč, samo mi recite sledeću stvar. Evropski standardi kažu na 100.000 stanovnika treba da bude 730 medicinskih sestara. Kakva je situacija po tom pitanju u Srbiji? Kod nas je
zvaničan podatak 540. Mi tvrdimo da je to mnogo manje od toga. Tačnije, mi nemamo precizne podatke. Ali, 1000 medicinskih sestara na godišnjem nivou napusti Srbiju. Nešto kasnije ćemo detaljnije o tome, ali da li vi mislite da bi... Za koji procenat bi zapravo država trebalo da poveća platu i koji bi to procenat uticao na to da medicinske sestre više ne napuštaju Srbiju? Pa, mi hoćemo da verujemo da je moguće da će ih to zaustaviti, ali opet kažemo, ako ona radi tako teške poslove, složene poslove i toliko radi, teško da je plata onaj aspekt koji će biti presudan. Ali ako misle da im je prioritet zdravstvo i da treba da nas zaustave, onda 100% povećanje plate bi možda bilo onako racionalno. Da. Dobro, sad se tu otvara pitanje da li država ima takve mogućnosti. Otvara se i to, razum, jasno nam je. Pošto ste rekli već 40.000. Tako je, ali ako pitate... 80.000, opet lekari, pojedini imaju svega 70.000 dinara. Pa tako je, ali lekari neka kažu koliko bi to bilo dovoljno... E, dobro, vaša koleginica, gospođa Radić, dolazi iz kliničkog centra i ona radi konkretno na klinici za onkologiju. Kakva je situacija na vašoj klinici? Da li su neke medicinske sestre napustile Srbiju i otišle u inostranstvo? Pa imajući u vidu povećan broj pacijenata, da, kod nas koji gravitira ovom centru, konkretno za prošlu godinu su 4 medicinske sestre napustile onkologiju koje su i porodično otišle. Ove godine očekujemo 2 odlaska i što je alarmantno, to su koleginice u 50. godinama sa ogromnim iskustvom rada u onkologiji i dobile radna mesta u državnim bolnicama i tekako poštovani sa tako velikim platama u odnosu na ona radna mesta gde odlaze naše koleginice u drugim centrima. To se i tekako odrazilo na naš rad, jer imajući u vidu porast pacijenata i da smo mi klinika koja iz dana u dan dobija sve veći broj pacijenata. Starosna struktura sestara na našoj klinici je takođe zabrinjavajuća, jer mi smo svi tu nekih 50-55 godina je prosek naših kolega i koleginica. Sve veći opseg rada prema pacijentima i korisnicima naših usluga je opširniji, veći, zahtevniji, tako da mi krajnje napore i ovom prilikom svim koleginicama i mojim na klinici se izuzetno sa poštovanjem odnosim, jer radeći u takvim uslovima, sa takvim pacijentima i sa takvom malim brojem medicinskih sestara je zadivljujuće. Ali čekajte, šta je sa tim mladim kadrovima? S obzirom na to da mi jesmo svedoci da sve na vreme klinički centar raspisuje neke konkurse za prijem novih radnika. Na koji način se oni upošljavaju? Oni se upošljavaju putem konkursa, ali to su samo zamene, opravdana bolovanja, porodiljska, na određeno vreme, zamene za porodiljska bolovanja ili neka duža bolovanja težih bolesti, odlaskom u penziju i odlaskom, napuštanjem radnog mesta, odnosno prekidom radnog odnosa, klinički centar ne dobija ta zanovljena niti prijem novih medicinskih sestara. Znači, samo određena bolovanja porodiljska, mi nažalost na klinici nemamo tako mlade sestre koje bi mogle da... za čija mesta bi mi mogli da primimo, ali uglavnom taj mladi kadar odlazi za intenzivne nege, za novi klinički centar koji stvarno je zahtevan u ovom momentu. Ima li indicija da će vlada uskoro promeniti ovaj zakon o zabrani zapošljavanja? Pa mi ćemo se kao sindikat boriti na sve moguće načine i sile da dođe do toga, kao imali smo i svedoci smo toga da je veći broj lekara u poslednje vreme tim nekim programima vlade primljen, da se tako nešto i po pitanju sestara ostvari, da neka to budu mlade sestre iz škole i sve, samo ne prekvalifikacije. Dobro, evo, da, na trenutak smo pomenuli tu dokvalifikaciju, prekvalifikaciju, zato što su nadležni apsolutno svesni toga da će Srbija u nekom narednom periodu imati veliki problem po pitanju medicinskog osoblja i sada se već pominje upravo to, dokvalifikacija, prekvalifikacija i pominje se neki vremenski period od 6 meseci za, znači, uzimanje diplome iz oblasti zdravstva. Govorim o medicinskim sestrama. Šta vi konkretno mislite o tome? To je evidentno, jer koleginice koje već imaju, tako da kažem, zagarantovana radna mesta, za 6 meseci negde čak i manje mogu da dobiju diplomu. To su internet polaganja, internet dobijanja diplome. To je nešto što je ozakonjeno, što putem plaćanja, putem tih programa koji traju 6 i kraće, one legalno dobiju diplomu.
Pa šta vi mislite o tome? Dobro, neko se školovao sad. Možda bolje što da ne kažemo šta mislimo o tome, jer kad mi ja dobijem prekvalifikovanu sestru koja osnovne stvari ne zna, ja moram, ne samo ja, nego sve koleginice koje su s njom u kontaktu rada, kontrolisati njen rad, učiti nju od samog starta i sve raditi oko pacijenta, to je strašno. To je... Ja sam se dvoumila da li... Ja sam se dvoumila da li mi ovde da ispričamo ono što smo juče čuli na našem skupu u Kladovu od koleginice koja dolazi iz opšte bolnice jedne u Srbiji, gde je lekar rekao sestri da da pacijentu plazmu i otišao sa odeljenja. Ona je otišla na kiosk i kupila plazmu. Dakle, toliko o tome. Mi o tim najbizarnijim primerima pričamo. Niko ne beži od toga da se prekvalifikuju sestre iz struke. Dakle, ako je neko bio stomatološka sestra, njoj je to bliska materija, njoj će trebati kraće vremena. Ali ako vi od nekog ko je radio kao frizer, kozmetičar, autolimar, hoćete za 6 meseci da proizvedete nekog ko će sutra možda vas sačekati kao pacijenta ili mene, onda je odgovor logičan sam po sebi. To je protivprirodno, to je nenormalno. I mi se kao sindikat, jesmo, ono što smo mi po tom pitanju pokrenuli, pokušavamo da preko našeg ministarstva izdejstvujemo, naše ministarstvo sada ne može tu ništa da uradi. Dakle, taj kadar obrazuje i put do radnog mesta daje ministarstvo prosvete. Ministarstvo zdravlja bi možda moglo da uredi nekim svojim pravilnicima, pa kada raspišete konkurs, da kao resorno ministarstvo postavite neke standarde, procedure, provera znanja i sl. Mi ne možemo sada da kažemo, odnosno naše ministarstvo ne može da kaže, vi ne možete da konkurišete, oni legalno konkurišu. Ali mislimo da ima načina, ako ima želje, ima i načina. Dakle, provera znanja, svojevremeno je jedan ministar finansija uveo testiranje za sve ljude koji su u taj sektor ušli, ekonomiste. Šta je problem istestirati znanje jedne medicinske sestre? Tako da, pravimo pauzu, gledamo reklame pa nastavljamo. Reklame. Dobrodošli nazad, prati emisiju Odgovorni. U današnjoj emisiji govorimo o 12. maju, Svetskom danu medicinskih sestara i tehničara Srbije. Gošće u studiju su gospođa Radica Ilić, ona je predsjednica sindikata medicinskih sestara i tehničara Srbije, i Sonica Radić, predsjednica izvršnog odbora ovog sindikata. I otvorimo naravno i brojeve telefona za vaše pitanje, poštovani gledalci, a sada gospođo Ilić, da nastavimo onu priču sa uslovima rada. Malo ste pričali na tu temu, ali između ostalog rekli ste da tražite od nadležnog ministarstva i poboljšanja po tom pitanju. Gde su uslovi rada najteži? Uslovi rada su najteži na najtežim radnim mestima. I onda kada tako kažemo, mi ne možemo reći da nisu teški uslovi rada, na primer, u polivalentnoj patronaži, u mestima, u centrima koja su razuđena, gde naše kolege pešice idu nekoliko kilometara do odredišta. Mi smo imali situaciju u Alibunaru, koleginice koja je napisala dopis gde je rekla da je ona sve osim sveštenika kad pacijent umre. Sve. I kad dođe porođaj, i kad dođe povreda, i kada ide na teren da obradi pupčanik. Čekajte, zar ne ide ono u pratnji lekara? Ne. Medicinska sestra sama? Da obradi pupčanik? Ne, naravno, u posetu bebi ide sama. Dobro, u poseti bebi da, ali kada govorimo generalno o ovim drugim pacijentima, znači ide van da lekar. Dakle, to je jedan moment. Drugi moment, najteža radna mesta su klinički centri, zdravstveni, opšte bolnice, naravno, hirurgija, ortopedija, neonatologija, porodilište, operacione sale. Jasno. Ali ima li pomaka po pitanju te papirologije? Imajući u vidu da se pacijenti najčešće žale na te stvari? Teže. Sada još više radimo o papirologiji. Dobro, pa hoće li nešto biti uređeno po tom pitanju? Sve smo pokrenuli i sada čekamo. Ministar je rekao da ima dobru volju, poslao je svoje saradnike da sublimiramo sve te probleme, da se fokusiramo na ono što nam je najurgentnije i mi smo to njima poslali. Kada budemo dobili odgovor, mi ćemo to naravno izaći i objaviti. Očekujemo da se zakon o zabrani zapošljavanja u javnom sektoru. I okej, ajmo da kažemo, baš nas briga za ostale, ali ajmo u zdravstvu. Ako smo mi stub društva,
ovde i bilo gde na planeti, onda to treba da se pokaže suštinski. Ako smo stub, onda ajte taj zakon malo relaksirajte o zabrani, pa primite sestre, pa onda uvedite testiranje, pa da i mi vidimo koji smo u sistemu, da vide i pacijenti, e onda ćemo mi reći bravo, to je to za početak. Dobro, ali imajući u vidu da sada funkcioniše i IZIS, da se govorilo na tu temu da svi lekari, govorim da kao lekarima opšte prakse, pa i naravno specijalistima, da su veoma zauzeti papirologijom i tako. S obzirom na to da sada sve klinike imaju nekoliko kompjutera, da li je moguće zapravo u praksi smanjiti upravo tu papirologiju, da vidite nekog ili medicinsku sestru ili lekara kako piše jako dugo? Pa on neće pisati rukom, kucaće to na kompjuteru, ali je suština ostala ista. Možda je to u nekoj drugoj dimenziji popravilo neku sliku. Naš sindikat se nije bavio time. Mi ne možemo još da dođemo do te tačke da se bavimo time. Ako rade na 3 radna mesta, onda je to alarm i samo na tome hoćemo da istrajavamo. Dobro, samo da čujemo gledalce, pa će gospođa Radić dobiti reč. Halo, dobar dan, izvolite. Halo, dobar dan. Dobar dan. Ja sam medicinska sestra, koleginica. I upravo pozdravljam ovaj dijalog, razgovor koji se vodi što se tiče o kvalifikacijama medicinskih sestara. Ovo je katastrofa, da vam kažem. Ja sam pred penzijom, dugo radim van zemlje, ali sam imala situaciju da ja kažem kolegi, kažem, molim vas, pa jel vidite da ide paravenozno? On je stao i gleda me. On ne zna šta znači paravenozno. Ja sam uzela i ščupala sam špric, odnosno iglu, i onda sam ja, kako se kaže, dala infuziju. To je strašno. Da li to znači zapravo da škole nisu dobre, molim vas? Kako? Pardon? Pa da li to znači da određene škole nisu dobre, da su zapravo ta deca izašla da ne znaju elementarne stvari? Škola. Zna se praktični deo. Ovde sada primaju personal, razumete, to su konobarice, to su servirke, za 4-5 meseci ona dobija diplomu, to nigde u svetu nema. Da vam kažem, takva diploma ne može da prođe van zemlje, što se tiče Evrope. To ni govora. Jer mi smo imali, znate koju trijažu koju smo otišli, ja sam gore 28 godina. Pa mi smo radile 3 godine da bi on pokazali znanje, pa da bi smo mogli da dobijemo taj anerkennung, odnosno priznanje nemačke diplome. Jasno, znači vi sad... Zato ovo zaista treba najozbiljnije da se shvati i da se napravi selekcija. Jer posljedice mogu biti katastrofalne, ili tako? Da li me razumete? Da. U kliničkom centru vrlo, vrlo loše stvari se čuju o kliničkom centru u Nišu. Što se personala tiče, konkretno mislim na medicinske sestre. Tako da ja pozdravljam i apelujem, evo ove koleginice koje apsolutno, to je sindikat, ja ne znam sad, ne živim ovde dugo, ne znam kako to sada funkcioniše, ali tu treba apsolutno jedna selekcija da se napravi. Ne može da dođe, ona je bila servirka na nekom odeljenju u bolnici i ona je sada medicinska sestra, maltene postavljaju tamo za glavnu sestru. U redu. Hvala vam puno. Vaš komentar, gospođa Radić. Pa ja bi se delimično složila sa gospođom i ne bi svrstala u isti koš one koleginice koje stvarno izgaraju na poslu, a mi imamo izuzetno kvalitetne i stručne medicinske sestre u Niškom kliničkom centru, a to pokazuje i podatak da one, odlazeći sve veći broj koleginica koje sa najtežih radnih mesta i sa usko stručnom znanjem i kvalifikacijom odlaze, to su kardiohirurge, to su intenzivne nege, porodilišta, transplantacije takođe, koje koleginice odlaze i dobijaju tamo vrlo eminentna zvanja i mesta u inostranstvu. Ogradila bi se od broj ovih kolega i koleginica koje su iz nezdravstvene struke završile prekvalifikaciju i dobile radno mesto u kliničkom centru. Ja nisam kompetentna da kažem kako su dobile, ali one su se javile na konkurs, o tome smo pričali, kao i sve koleginice. Mi nismo imali parametre, ne samo mi, ni jedna zdravstvena ustanova nema parametre da nju
diskvalifikuje ili ne dozvoli učešće na prijemu. E sada što mi nismo napravili kriterijume prilikom prijema medicinskih sestara ili neki razgovor, ili to je već stvar i menadžmenta ustanove ili probni rad za koji bi se mi i tekako založili, jer ja sam pre 30 i nešto godina počela, ja sam 6 meseci u to vreme pored redovno završene škole i položenog stručnog ispita posle 6 meseci, 6 pa onda 9 meseci bila, tako je bio pravilnik kliničkog centra, bila pripravnik sa umanjenom platom. E dobro, da pogledamo sada prilog, pošto smo pomenuli odlazak medicinskih sestara u inostranstvo, da vidimo kako se kreće njihova plata u Nemačkoj. Medicinske sestre iz Srbije koje su posao našle u Nemačkoj dobile su povećanje za garantovane minimalne zarade. Povišica iznosi 200 evra mesečno, bilo da su u pitanju zarade medicinskih sestara koje nisu nostrifikovale diplomu ili onih koje su to uradile. Praktično minimalna mesečna plata koja iznosila 1800 evra tokom prošle i prethodnih godina, sada je 2000 evra. Zarada medicinskih sestara kojima je srpska diploma priznata u Nemačkoj istovremeno je uvećena sa 2200 na 2400 evra. Istovremeno je obema kategorijama ostala zagarantovana naknada za rad tokom noći, vikendom i praznicima, a koji se plaća do 50% više i ne poduže oporezivanju. Ove novine se odnose isključivo na medicinske sestre i tehničare opšteg i pedijatrijskog smera iz Srbije, a koje su na rad u Nemačku otišle legalnim kanalima posredstvom sporazuma dve zemlje, odnosno Nacionalne službe za zapošljavanje i Nemačke organizacije za međunarodnu saradnju GIZ. Reč je o projektu koji se sprovodi na osnovu sporazuma Nemačke i Srbije i zaključen je tokom 2013. godine. Godišnje preko njega u Nemačkoj posao dobije više od 110 ljudi iz Srbije. I evo nas ponovo u studiju. Da, kako komentarišete ove uslove u Nemačkoj? I u nezvaničnom razgovoru govorile smo o tome da zapravo sada Nemci angažuju neke agencije za zapošljavanje zdravstvenih radnika u Nemačkoj da dolaze, dakle, i organizuju razgovore za posao. To nikad nije bilo tako, jel da? Pa do sada je osporavalo i malo produžilo taj naš odlazak kad su naše koleginice morale same da dođu do određenih, posla i do određene papirologije. Sada su Nemci, kao što sve idu preteča i ispred svih, sve to organizujemo i svoje agencije i u Nišu i u okolnim većim mestima gde oni ovde dolaze, uče naše koleginice i jezik i sve, i kompletnu papirologiju spremi i odvedu jedan nov, stručan kadar bez ikakvih problema. Da. I kako bi država Srbija trebalo da se nosi upravo sa ovim problemom, s obzirom na to da ovo nije specifično samo za našu zemlju? Odlaze medicinske sestre iz Hrvatske, da. Odlaze iz Slovenije. Da, često čujemo pojam migracije i to je tako. Ne možemo se mi sada baviti nekom opštom svetskom politikom. Mi moramo da insistiramo da mi rešimo naš problem. I svako ima problem, neka ga rešava. Ono što mi insistiramo, da naše resorno ministarstvo krene da jednu po jednu stvar reša. Znamo mi da smo mi siromašna zemlja, da smo mi ratovali, da mi ne možemo apsolutno da se poredimo sa Nemačkom. Mi se i ne poredimo. Mi samo hoćemo da približimo ljudima u Srbiji našu struku, zato što je nepravedno potisnuta na margine. Potpuno. Mi smo nekada bila profesija od autoriteta. Ranije je u selu bio pop, učitelj i babica. Sada, kada kažete medicinska sestra, to je uvek asocijacija za neku muku, jad i bedu, male plate, teški uslovi, frustrirane, nezadovoljne. I imali smo često priliku da čujemo da su sestre neljubazne. To nikako, nas možete tako čuti. Je, ali mi to ne opravdavamo, niti smatramo da to treba da bude tako, ali samo hoćemo sada da pošaljemo pacijentima poruku šta se to sa nama dešava, i ako se desi incident da je sestra neljubazna, ne da opravdamo, ali da pokušaju da shvate da i mi smo ljudi. Da, sve nas je manje. Dobro, halo, dobar dan. Dobar dan. Ili dobro večer, izvolite. Može tako. Nenad, ovde, meni interesuje da li su ovi navedeni iznosi plata sestara naših u Nemačkoj u bruto ili neto iznosu? U neto iznosu. U neto. Da. E, dobro, ali ovde se, da, ali evo samo dopuna, radi se zapravo o tom sporazumu koji je država Srbija potpisala sa nemačkom organizacijom GIZ i odnosi se samo na medicinske sestre opšteg smera i
pedijatrijske sestre, je li tako? Tako. A ne odnosi se na ove druge specijalnosti, zbog čega, da li znate? Pa verovatno je potreba za ovim profilima tamo povećana i najveća i najosposobljenije su te sestre, jer su oni samostalne u radu. Sve ostalo zahteva. Ja ne mislim da je to baš tačno razlog. Ja mislim da je razlog medicinska sestra, pa mi i sada u katalogu našem radnih mesta, medicinska sestra radi sve. Na onkologiji, na hirurgiji, na ortopediji, pa šta je onda? Dakle, u katalogu radnih mesta piše medicinska sestra na onkologiji, medicinska sestra na radiologiji, medicinska sestra. Dakle, mi smo sve sestre i svi ćemo sve da radimo. Prema tome, ja vidim to tako, ne mislim baš da je, zato što njih najviše treba. Halo, dobar dan. Ja bih vas pozdravio, Dušice, i tvoje vrlo važne gošće. Mislim, činjenica da sve što iznosimo vrlo diskutabilna tema, sve smo više bolesni i bolesni uticaj toga, svi znamo šta smo preživali i kako, ali treba nagraditi svi. Sve sestre i zdravstvo je bilo negde na ivici propasti. I dobro, što se tiče, imam iskustva, zimus negde u decembru, novembru sam ležao na gastro. Mislim, stvarno što se tiče ljubaznosti, nemam reći. I stručno, do lekari sami između sebe vide ko je stručan, ko je ljubazan, ko je pregan za svoj posao. Konkretno, vaše gošće stvarno mogu da budu uzor našeg zdravstva, ali lično bih hteo, Dušice, druga tema, te servirke, te frizerke, da dovedete u studio, kao što ste doveli te gošće, izuzetno ih cenim i vidim da imaju znanja i struku i obrazovanja, da te frizerke i servirke više ne rade to, jer treba da se leče, treba struka. Ako ste bez struke, to je stidno otići tamo pa se brukati, ali takvi kakvi smo, ne, treba odgovarati svom poslu. Lako je doći u ovom našem društvu, šta je bilo i tumbanja i tako dalje, svi znamo kak, šta je bilo, ali otići da lečiš čoveka, a da ne znaš, to je apsurd. To su krivi i ko ih prima. Da. Zamislite da dođete da dođete u situaciji da dođete da vas leči, ne zna ni sebe da iglu da uzme. Evo ja sam Petronijević, zimu sam ležao na gastro. Primetio sam, oni između sebe, tako da mi mnogo u svim segmentima treba da stavimo prst na čelo. Konkretno, ja stvarno tvoje gošće pozdravljam, Dušice, izuzetno, vidi se da treba stvarno da treba na tom segmentu i ti direktori klinika da vide s kim imaju posao. Jasno, hvala vam puno. Evo, dobili ste pozdrav od našeg gledalca, vaš komentar. Da. Pa to je naša svakodnevnica. Sad te medicinske sestre, kako ih staviti i dovesti ovde, one su sada sestre. One su sada medicinske sestre, one imaju rešenja zvanična, one sada, da li je trebalo nešto preduzeti prilikom prijema, to je već neko malo viša tema za one koje... Mislim da smo sada zakasnili da govorimo na tu temu. Šta je trebalo uraditi u startu? Ali ono što je naš gledalac spomenuo je jako važno, a to je da imamo sve veći broj zapravo bolesnih ljudi. I sa jedne strane imamo odlazak ljudi u inostranstvo, a sa druge strane imamo povećan broj obolelih. Evo, vi radite na onkologiji, recite nam da li se rapidno povećava broj obolelih od kancera? Ja sa aspekta medicinske sestre i mesta na kome ja radim, to je svakodnevno povećan broj pacijenata. Analogno tome mogu da kažem da smo mi sada i zbog nekih drugih razloga preseljenja sada počeli imamo drugu smenu drugu smenu dnevne bolnice gde dajemo pacijentima hemioterapiju. Znači, od onoga kad smo mogli nešto da uradimo u prva smena, od 8 do 3 sada radimo uveče sve dok zadnji pacijent ne primi hemioterapiju. Znači, nas je sve manje. Pacijent mora da dobije određeno vreme i tačno hemioterapiju, zato su isključivo odgovorne medicinske sestre koje, spomenula je koleginica malo pre, paravenozni odlazak leka, to se na onkologiji ne sme desiti, jer to je tako strašno, a sve nas je manje, sve veći broj pacijenata, pogotovo mlađe populacije, tako da je izuzetno... Veliki je to problem. Halo, dobar dan. Halo. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Poštovanje, izvolite. Htela sam samo da pozdravim sestru Sonjicu
jer ja sam bila njen pacijent i samo da je pozdravim, toliko iz Prokuplja. U redu, evo imate pozdrav dakle pacijentkinje koja je verovatno ležala na, na vašoj klinici i zadovoljna je. I dobro, kada već govorimo o tome zadovoljnim, nezadovoljnim pacijentima, dakle ima i onih koji su jako, jako zadovoljni, ima i onih koji su nezadovoljni, ali ne treba generalizovati stvari. Da li se slažete u tome? Absolutno. Već zapravo treba se osvrnuti na određenu ličnost, da li je ona ljubazna, da li ume sa pacijentima da radi ili... I komunikacija sa pacijentima je vrlo, vrlo poželjna, i ako se pacijentu objasni šta je, kako i zbog čega čeka, svi će shvatiti, jer vide oni kakve su gužve na, kod nas u hodniku i da ne može da se prođe, ali nas je sve manje i sve manje vremena. Spomenuli smo papirologiju. Kad bi neko došao i video kroz koliko sveska i kompjutera ja provedem ono što dođe do pacijenta, to je strašno. Mi se najmanje bavimo pacijentom i edukacijom i zdravstveno vaspitnim radom s njim na terenu u bolesničkoj sobi. Što je apsurd, da. A prvenstveno je takva patologija gde, i pretpostavljam na svim ostalim klinikama, taj rad i razgovor sa pacijentom je negde osnovna strana, upravo zbog ove papirologije i nesređene te dokumentacije. Dobro, pošto dolazite sa klinike za onkologiju, ranije je bilo problema po pitanju recimo zračne terapije, u smislu da su određeni pacijenti morali da čekaju. Da li je to sada sve u redu i da zapravo ti najteže onkološki pacijenti na vreme dobijaju upravo tu terapiju? Pa oni upravo, i trudimo se da dobiju. Ja sada ne mogu u ime načelnika radioterapije da govorim, ali sve to ide regularno i onako kako treba kad su nam svi aparati u procesu rada. Uvek dođe do problema kad jedan aparat izađe iz sistema rada, ali taj prioritet najtežih i mlađih pacijenata mi još uvek pratimo i prosto istrajamo u tome da oni dobiju na vreme, svi oni kojima je to najpotrebnije u određenom roku, i mlađi pacijenti, a sve ih je više. S obzirom na to da sve medicinske sestre su sa jedne strane članice komore medicinskih sestara i tehničara, i sa druge strane, verovatno je većina zapravo medicinskih sestara su članice zapravo određenih sindikata. I u nesrećnom razgovoru smo govorile upravo na tu temu, šta zapravo medicinske sestre dobijaju zapravo članstvom u određenom sindikatu, jer je to negde vrlo važno, ako i otvorimo ovo pitanje konstantne edukacije. Davno su prošla ona vremena kada je bilo dovoljno uzeti samo jednu, jel tako, diplomu, pa onda recimo 20 ili 30 godina ne obnavljati nikako gradivo, jel tako? Tako je. Ovako, mi prvo morali smo dug period da se edukujemo šta je uloga komore, šta je sindikata. Komoru je organizovala država, sindikati su samoorganizovani. Ono što smo mi videli kao problem i na čemu smo istrajavali i uradili jednu veliku stvar, i u ovom trenutku Sindikat sestara i tehničara Srbije je jedini sindikat koji je od članarine koju svaka sestra mesečno plati za sindikalno organizovanje, osigurao svaku medicinsku sestru i tehničara 24 sata od tri rizika. Rizik od teških bolesti, rizik od iznenadne smrti usled nesreće i rizik od invaliditeta. I tako jasno i nedvosmisleno poručili da mi jesmo sindikat, strukovni, mi ne možemo mnogo šta da uradimo na zaštiti vaših prava, radimo, rezultat je za sada nula, ali smo taj novac na taj način, i ono što je možda i vama podatak, i to je egzaktan, tačan podatak, mi smo osigurali prvi put prošle godine u martu i sve je bilo u redu, bilo je različitih šteta. Od decembra, dakle decembar, januar, februar i mart je bila ekspanzija karcinoma. Dakle, sve štete koje su stigle u tom periodu su bile najteže bolesti. To je možda podatak... Kliničkog centra najviše. Jes, jes, to je... Tako da, eto, na taj način smo pokazali i smatramo da je to za respekt. Jasno. I poslednje uključenje. Halo, dobar dan. Da. Dobar dan, izvolite. Jer mogu da se javim? Možete, uključili smo vas, izvolite. E, samo da vam kažem, ne vidim zašto je problem da za medicinske sestre odrede kategorije. Kod hirurga prva kategorija, ona poslednja šesta ili sedma na šalteru. I dobijam rešenje za to radno mesto. To je što se tiče plata. Dobro. Što se tiče odlaska u inostranstvo. Vi znate da mi imamo na studijama
gde finansira student i gde finansira država. Onaj koji finansira sopstvene studije, on je slobodan tog trenutka da ode. Onaj koji je uloženo 100.000 evra u njegove studije, on može da ide u inostranstvo da dobije odobrenje ako nema mesta u našoj zemlji. Znači, treba da bude obaveza i lekara i sestre. Prema tome, ja ne znam drugačije. Dobro, hvala vam puno, hvala. To je bilo poslednje uključenje da čujem vaš komentar po tom pitanju. Evo da se orijentišemo, hoćemo li najpre na medicinske sestre i na njihov rad, da kažemo našem poštovanom i uvaženom gledocu da je bilo pokušaja da se donese zakon o platnim razredima koji bi između ostalog i definisao upravo rad i medicinskih sestara i lekara na osnovu težine posla, ali na kraju taj zakon ipak nije usvojen, odnosno odložen je njegova primjena do 2020. godine i mi se trudimo. To može ne, ima i logike u ovome što kaže naš gledalac. Ako je sestra zaista u operacionoj sali, pa njena odgovornost ipak veća od one sestre koja je recimo negde u nekoj ambulanti. Jeste, to je trebao katalog radnih mesta da reguliše, dobro. Međutim taj katalog nisu radile sestre iz struke i nisu radili oni koji su pozvani da tako nešto procene i procene i vrednuju ta radna mesta. Mi ćemo ako sindikat verovatno i neverovatno, nego sigurno pokušati da do septembra ili do određenog perioda dati smernici, pokušati da to promenimo, jer medicinska sestra u ambulanti, medicinska sestra u intervencijama, u bilo kojim kabinetskim je na jedan isti način vrednovana, što to koje u praksi zna da je to neprimenjivo i nemoguće. Kada je u pitanju ovo drugo što je rekao naš gledalac, bilo je takvih ideja raznoraznih, samo da podsjetimo naše gledalce da je veći procenat onih koji završavaju o trošku budžeta. Dakle, fakultete ne samo medicinski, već i ostale, manji je procenat onih koji završavaju vanredno, je li tako, bar je tako bilo u moje vreme, ne da, znam. Da, da. Sada imate dosta ovih privatnih fakulteta. I ono što možemo izneti kao zamerku sindikati je sledeće, da sestra, nigde nijedan zakon nije predvideo da ustanova treba da školuje sestre, nego se školujemo same. Dakle, imate jedan nivo obrazovanja, ako hoćete sledeći, vi morate da to finansijski propratite. Dobro, to je verovatno važno za odlazak lekaru u inostranstvo. Ovo je drugi deo pitanja, ne odnosi se na medicinske sestre. Šta vi mislite, da li treba upravo ograničiti ljude da određeno vreme moraju da rade u državi Srbiji, imajući u vidu da su završili o trošku budžeta, a sa druge strane otvara se pitanje koliki je procenat oni koji čekaju zapravo na filijali nasa službe zapošljavanja na posao. Pa ako neko čeka godinama, ne možete ga zadržati da ne ode u inostranstvo. Ne mislimo da treba na taj način to sankcionisati. Dobar. Mi mislimo da treba kvote ograničiti. Dakle, ograničite upisnu kvotu za medicinski fakultet, za srednju medicinsku školu, za visoke strukovne specijalističke studije. To je način. Ne možete vi nekom oduzeti pravo da odlučuje samo zato što je u nekom trenutku država to finansirala. Pa ta država treba još nešto da uradi osim što iz financije. Za kraj vaše aktivnosti? Za kraj, ono što nije popularno, što ćemo mi ponovo pokušati, imali smo debakl prošle godine kada smo pokušali potpisima da zaustavimo donošenje zakona o zaposlenim u javnom sektoru. Sada ćemo krenuti sa potpisivanjem peticije da se donese zakon, da se stavi van snage taj zakon, i to su naše aktivnosti, pored ovih koje smo uputili Ministarstvo zdravlja, šta je to što prvo treba da urade, da pokušaju. I ono što ćemo u narednom periodu raditi, znači pokušati da utičemo na taj katalog radnih mesta, odnosno opis radnih mesta, to je nešto za... Tako, jer imamo verovatno situaciju koju u drugim oblastima, da su neke sestre previše opterećene, neke malo manje. Druge nisu i da ta... Tako, hvala vam puno na gostovanju. Hvala vam.